odmah stižem. Ne vredi ovo momku što gleda lepu Radu. Ne vidi ona dalje od telefona. Verovatno joj Haric šalje poruke. Čekaj da proverimo. Rado, vidiš li kako te gleda ovaj momak? Pa, ne znam, ali dobro, lepo je, naravno da je lepo. Ja to nisam primetila, uve šta je ispalo, šta kom ispada, nisam videla, ne znamo. Ali svakako, ne, da se ne lažemo, pa sve žene se doteruju, valjda da, ja nisam ovakva u svojoj kući 24 sata. Doterujemo se da bi nas videli i muškarci i žene. Interesantno je to što su pogledi prema Radi stizali upravo od unuka pokojnog pevača Cuneta Gojkovića, Đorđa Đinovića, koji je nasledio dedu kada je glas u pitanju. On je preminuo 2017. godine i ja sam tad nekako bio na početku, tu sam završavao muzičku školu, on me usmeravao na ovaj put i rekao mi je da tu nema greške i da mi želi sve najbolje i tako iznenadila da nas je njegova smrt jer smo imali planove i sve, ali nije mogla se realizovati. Vidimo mi da bi Rado on radi da ispeče kafu. To sigurno Rade mega zvezde i zgodne i, kako kažu, duge noge za igranje. Rade je estradna bomba. Ali Đole, Rada je zauzeta, tako da možeš samo da se upoznaš sa njom. Bolje ti obrati pažnju na neku drugu koleginicu. Po mom mišljenju, skromno, Milica Todorović. Slobodna. Da, drago mi je zbog toga. Drugi put ćemo o Milici. Držimo se Radmile koja uvek ima nešto da kaže. A imam ja što da kažem, to što se meni tobio glavu, posle to vas baš briga. Ugasiš ti kameru i ideš u svoju kući, a o meni posle 5 dana zovu. Šta si ovo mislila, si na mene mislila, nego maz. E, znate šta? Istina. Nego Rado, čuli smo da si ovih dana imala neke veće finansijske transakcije. I misliš novi kredit? Hvala ti što me to pitaš. Nisu me do sad tvoje kolege to pitale, ti ćeš imati ekskluzivu, vidi. Zvala sam novinara koji je to objavio, rekao, dobro ljudi. A ja razumem, mislim, kad radimo neki dogovor, aj sad da se ne lažemo, naravno, 1000 puta nas novinari pozovu i pitaju za neku priču, ja kažem, istina je ili nije istina, ili nemoj da pišeš, ili nije baš tako, ali okej, okay, nije mi, ne smeta mi, možeš ako to tebi znači. Međutim, rekao, šta ti bi... Rada sumnja da novinari iz pisanih medija smišljeno obrađuju teme u vezi sa njom. Mediji ima jedan folder, znaš, Rada Manojlović, i kad ga pritisneš iskače fioka u kojoj ima selo, kuća, štala, traktor, krava, njiva. Dalje od toga nema, znači u ovom slučaju ili ja moram da prodam kuću da bi snimila pesmu, da prodam kravu, prodam njivu, da podignem kredit, da pozajmim pa... Znači nemoguće je da ja imam para, nemoguće da sam ja zaradila bilo šta. Ja kažem, da li je, dokle više, sam ja taj neki ono kao... Mučenica najveća na svetu. Mediji su godinama pokušavali da je rastave od Harisa. Čak su i njene koleginice slale Harisu poruke pokušavajući da ga zavedu. Opasna si, Rado. Tiha, oda bre, groni. Mogu više ubiti. Ja mogu! Ljudi je vole i zbog toga što je jedna od retkih na estradi koja se nije podvrgla estetskoj hirurgiji. Doduše, neki joj zameraju na tome. Kao ja, ova Rada, brate, kao, ne znam, ista kosa, isto sve, 15 godina se ne menja, kao ništa nije uradila, ajmo nešto kao da uradi na sebi. Moram da vam kažem nešto. Tekla sam utisak da ja, možda podsvesno, neke stvari radim iz inata ili namerno, u smislu da koliko god da sve oko mene ide u bezpovrat, u bespotreban, kažem, bespotrebno pumpanje, menjanje ličnog opisa, ja sve više imam želju da se vratim onome, kao da zadržim to. Njen zaštitni znak su glas, stas, kao i duge noge, koje voli da istakne. A svane jutro, ja u minić gledam šta ću da obučem, koji sad ovog dana. Ja potenciram, drugo nemam, to ističemo što imamo, što je u izlogu, to je u radnji. Rada je žena od akcije i uvek ima keca u rukavu, posebno kada je reč o poslu. Ja imam spremno, kao i uvek, znaš me, krtica stara, 3 albuma spremna, ali sad upravo radimo spotove, naravno bit ćete pozvani sve što treba i svuda gde treba, imam super pesme, mnogo sam srećna zbog toga i eto, jedva čekam da krenemo jedno polje. Sve konce drži u svojim rukama i kada je ljubavni život u pitanju, samo još da obuče belu haljinu.
Pa vi ćete prvi da znate ko će drugi meni biti. Vi ste meni najbliža rodbina, pa ja vas više viđam nego oca rođenog. Aman, zaman. Znači, vi ćete biti u prvim redovima, stari sati. Ima kolo da povedem, radost. Ako da ne, obavezno. I to smo se dogovorili. Samo da se smiri situacija sa koronom i bit će veselja.